I dobar dan, dragi ljudi. Danas Zake suša, Zake nema klipova i te gluposti. Tema je ta. Napokon, znači, imam dva razloga. Prvi razlog, retardiran sam, to se zna. Drugi razlog je to što nisam imao, znači instalirao sam Windows 10, izbrisao sam sve sa njega, kupio novi monitor i novu grafičku. Uglavnom, znači novi monitor i novu grafičku, to sad nije toliko bitno. Nisam imao ni Sony Vegas ni ništa drugo za snimanja, a sa OBS-om ne bi mogao snimat, što procesor me previše upija iz procesora previše snage, tako da ništa od OBS-a. I onda sam našao Action za Windows 10 i Sony Vegas 14, tako da vraćamo se više nema suše i gluposti Nadrogirao sam se, šalim se, uglavnom. Da, to je to za ovaj klip, ljudi, vraćamo se, to jest ja se vraćam, vi ne možeš. Vraćam si jedem grožđe. Ne znam, freestyle. To je to za ovaj klip, ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe, napišite nešto u komentarima šta bi htjeli da snimam. Ako da mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!